I wanna be a billionaire. So fucking bad. Buy all the things I never had. I wanna be on the cover of the Forbes magazine. Smiling next to Oprah and the Queen. Ja verujem da biti milioner je mala maca za bilionere. Svašta sam probao, ali nisam nikako bio bilioner. Za milionera, tu sam negde blizu, igram lutriju, valjda tu su mi neke i šanse, ne možda kažeš da nisu. Ali bilioner, i da sam malo talentovaniji da falsifikujem dolar, recimo, u dvadeseticu, ma kaka 20, stotka, brate, ko danas gleda da li je stotka prava ili nije. Troši se, bre, ko toalet papir, ne, nema tu šta. Opet gledam onoga Šarića, jadnog čoveka u zatvoru. Mislim se, pa da su pustili čoveka da radi, brate. Pa zavisi koji su to bilioni koji bi mu danas bili oduzeti na njegov častan posao. Bilioneri. Dobar biznis. Ali dobar biznis je i štampanje kinte. Pa onda daš nekome, kao ovde u ono što se kaže u Americi, privatna firma što štampa i daje državi, oštampa novac. Plaća neke račune, država ima račune, šta li već više plaća. I pošto država to uzima na ono, keve mi, vratit ću ti, samo do prvog, do petka, taj dug se nakupio, kako javlja novinska, ova CNBC, ovde u Americi, na 34 biliona dolara. Ne zvuči puno, ali bilion odzvanja. Jer nemam predstavu koliko je bilion kinti, brate, koliko je to. Sad zamisli to poverenje da nekom pozajmiš kintu, kamata ide, jeli, nakupi se to sve na 34 biliona. I šta je taj kredibilitet, veličina ovog broja? Pričao sam sa prijateljem koji je slavio svom ocu rođendan. Punio dekica 93 godine. Lepo, brate, 93 godine. Živeo se, dekica, šta da radiš? Znači, njegov tata je živeo 3 milijarde sekundi. To je tačno... milijarda sekundi ti je 31 godinu tačno, kad uzmeš u digitron pa izračunaš. Tako da je sve što radimo u ovoj zemlji nekako merljivo u tom nekom broju, u toj ljudskoj skali, trilion sekundi je 31.000 godina. Zašto ja to sada sve? Jer danas, evo, i da se bavimo financijama, sa tim nekim plemenitim metalima. Pre radimo tu neku trgovinu, razmenu zadnjih tih 5000 godina i sve ti se to nekako meri. Ali zamisli da svakih 100 godina ti stvoriš dug od 31.000 godina. Svakih 100 dana 31.000 godina. E sad, za trilion tog američkog duga, to je nešto više od milion godina novca. I to bi, šta ja znam, to bi moglo zvučati kao način na koji predškolci, klinci, brate, gledaju na financije, računaju. Kako drugačije da ja to nekako internalizujem, da bi se razumeli o čemu pričam. Jebote, kako je moguće stvoriti dug od trilijona dolara za 100 dana? Alo bre, matematika, metrika. I sad, ta metrika koju sam čuo da da milion sekundi kao 7 dana ili nešto slično, ili 11 dana, a zatim milijardi sekundi je tačno 31 godinu.
toga. I tako, trilion je koliko? 31.000 godina. I samo, šta radimo? 500 godina trgujemo. I drugi način da se pogleda je ta više, ono, briše guzična jedinica od 100 dolara, naslagana jedna na drugu, to je, brate, snop novca, brate, znaš ti koliko je to snop novca? To je snop novca, neko izmerio 690 milja, pošto mi ovde u miljama to. E sad, ako bi stavio ja tu butku, gomilu triliona dolara, vrednik po 100 dolara, jeli, na autoput, uđeš u taj auto i voziš brzinom od 70 miliona na sat. Trebalo bi ti da voziš 10 sati da prođeš te naslagane novčanice od 1 bilion i 100 dolara. Taj račun na kako je poređen na autoputu. 700 milja dugo. A? I oni ti to, Johnny, troše svakih 100 dana. Sad ti imaš tu kancelariju, jeli, ovaj, u kongresu. Znaš, oni kažu, jebote, malo smo ga prećerali, ali šta ćemo da radimo? Pa ništa, kaže, ajde da oštampamo još malo. Znaš, ti nabiješ taj kao, dovde ćemo da se zavalimo. To isto ono kao kad ideš da se kockaš, kažeš, ja bih, kockam se do Soma. Kao, evo, prođe malo vremena, ti ono u bedaku, ne znam nija koliko si već, u dugu. Pa ti sad vidi u rezervu ono, kad se vadiš ti, kako da se vadiš, nije što se kockaš, nego, ali štampa se, može se. Onaj Clinton je hteo pomogne ljudima, pa kaže, ljudi, uzajmite se, jebiga, nema veze, ovaj, kako se zove, možete da uzajmite 10 puta veću sumu na koliko imate para, znaš. To su ti isto one priče, kao i sa Švajcarcem i svi onim stvarima, zajmite se, brate. E sad, šta je došlo? Znači, banka ako ima milijardu dolara, ona može da pozajmi 10 milijardi. Za stanove, za kola, samo se zajmi, Borazeru, zajmi. I eto, stvaranje novca, jeli, iz čega? Iz ničega. Banke nemaju 10 milijardi, oni imaju samo milijardu, ali mogu da pozajme 10 puta veći iznos novca koji sede i negde u nekim federalnim rezervama. Kako sede i čuče? Treba da ih izbace, naštampano, brate. I sad kad Kongres želi da potroši novac na svoje račune, mora da usvojite, znate, taj zakon koji dozvoljava da gornja granica duga bude tako što je smešno. Hajde da donesemo novi zakon, da podignemo tu gornju granicu duga, da se još malo zavalimo. I, nažalost, to je ono što oni nikad ne poštuju, taj zakon koji donesu, jer, jebi ga, dođe nova garnitura, jeli? Kaže, ajde, ovaj, vidi, došli teški trenuci, frka, ovo, ono, daj još malo da olakšamo ljudima da se mi zavalimo, da naštampamo mi toga, znaš. I tako ti grešni političari, mislim, ovome na neki način treba razgovarati. Jer ti si ga doveo da nešto radi, a on te zavaljuje sve više i više. I samo ono što se kaže, doštampaj, braco. I sad te federalne rezerve, šator, federalne. Dobro, privatnici, bre, privatne institucije. Jasne, brate. Ja sam mislio da to, znaš, nešto ono, deo vlade, deo države, da pazi, vodi računa. Ma kaki, to je sve prija. Isto kao što je ovaj, ima neki Federal Express, on nije deo pošte, brate, to je privatna stvar. I oni koriste to tako pravo, tako da je federalnim rezervama po zakonu dozvoljeno da budu, da štampaju, jeli, novac i onda ga oni, jeli, pozajmljuju vladi Sjedinjenih Američkih Država. To pozajmljivanje je nekako sladak termin, a? Do petka, da se malo uzajmim, jeli. Ali evo, oni pružaju, hajde, sad, da kažemo,
da smo mi bili ti, jeli vlada, ljudi vladi, svi znate da su nam izabrani ti zvaničnici dugovali ovih 34 trilijona. Kome bre? Ko će da plati to? Šta ako mi kažemo, ej, Vlado, ajde uzmi ovaj, plati ovo što si dužan, je bih. To ti isto ono kao kad ti kuća dođe, kao banka kad ti dođe na tvoju kuću i kažeš, dečko, isplati ti ovu hipoteku ili mi, jeli, uzimamo kuću. Možemo mi ovima da kažemo, ej, isplati ti 34 trilijona ili ti mi uzimamo, jeli šta, državu. Da nemaš. Zajebana je ta neka ravnoteža u vezi sa ovim dugom. I sad taj dug od 34 trilijona, to se bre nikad ne može vratiti. Ljudi, ljudi kako? Kako bre trilijon? Jebo, trilijon dolara i sad oni se zadužuju svakih 100 dana. To je znak da te stvari, da izvineš, napreduju mnogo gore nego što su mogli da oni to projektuju. Bilo koji od najsjajnijih ovih pametnjakovića u Vašingtonu ili Wall Streetu nije došao da kaže, ej, odo smo mi u kanal. Nema, bre. E, potrebe te da se plaća neki račun rastu brže od tih njihovih razumevanja koliko su u suštini te potrebe, pravo da vam kažem, i loše. A onda, tako oni u osnovi izmišljaju tih 100 trilijona svakih 100 dana i cela stvar, šta oni to sad zovu kao termin inflacije, ovako, onako, ne znam ja to porazio, ja znam samo to mnogo brojeva, brate. Sad, kaže, aj pošaljemo 150 milijardi dolara u Ukrajinu, treba ovome, jebi ga, troši one petarde, jebi ga, baca se, znaš, ono, puca, pršti. I oni ne dođu i kažu, ej, narode, sad ćemo mi da dignemo ovaj poreze da bi to platili. Kaki, brate, oni samo oštampaju i šalji buraze. Tako da ja sad više ne znam ni zašto naplaćuju poreze ako su ti porezi odvojeni, jeli, od onoga što oni sad troše. Ranije su naše poreze trošili, sad burazeru štampano. I to je ono što ovo kaže, da pozajmljivanje olakšava vladinu potrošnju na programe bez povećanja, da kažeš, poreza. Sad se misliš, jel ima to neku cenu? Koja je cena svega toga? I onda dođemo da, šta? Usrali smo se i popišali smo se po tom dolaru, uništili smo tu valutu. I jedna kalkulacija, čisto onako da pomognem ljudima da vizualizuju, meni je bar pomoglo to, da dolar, ako jedan dolar vredi 100 centi i kuća vredi 20.000, danas ta kuća zbog tog uništenja te valute vredi 440.000 i dolar vredi 3 centa. Prc! Eto ti vrednosti. Kako se uništava valuta. Šta bi? Ništa, brate, upravo smo uništili dolar, preplavili svet novcem koji je završio u koje kakim nekretninama i sada je ta ista kuća od 20.000 dolara, šta, 440.000 dolara. Kupi, jebi ga, dok je još jeftin. Sad, da li smo mi tu bili išta pametni u pravu? U ovoj Americi ne živi milijardu ljudi, brate. Samo 40% više se, recimo, desilo od kad je ovo uništavanje, jeli, nego od kad se rasteretilo od ono kao nije to više zlatni standard ili nego to sad je samo štampanje. Tako da je to potpuno ista, da izvineš, crvena cigla, malter s kojim se gradi kuću, ali sad samo malo više vredi. Tako da, da je veliki deo toga, ta devalvacija dolara, uništenje, bre, uništenje njegove kupovne moći. Što se kaže, možda obrišeš bolju sa njim.
I mislim da smo posljednji put čuli za poreze kad se onaj magarac Bush kandidovao za reizbor i on je rekao nema više takse, čitaj moje usne, ja vam kažem čitaj sa usana, nema više takse. I taj George Bush prve godine nije ceo svet razumeo svakako koji podržava tu političku akciju. A to je, nemoj da dižete poreze, samo bre štampaj lovu bre, šta ovaj zna koliko smo mi potrošili, gde smo potrošili, ali nemoj da mu otkidaš od poreza. Jer podizanje poreza je politička smrt, kad malo bolje pogledaš. Gde smiješ da mu kažeš, ja ću vama name da dignem je. E sad, možda je to 2,5-3 trilijona godišnje koji dobiju od poreza oni ovde. Ovaj zlapeli Biden, dobro, njemu može se oprosti, njegov budžet je bio 6 trilijona. Znači, stucu je 6, a budžet je 3, 3,5. Tako da, čini se da štamparija šljaka po razeru samo da ima mastila. Znaš ono, kaži mastilo. Ali nikako naš mjesto da dođu, kažu, ljudi, imamo frku, imamo problem, imamo rat, imamo, ovaj, imaš bre te neke pametne ljude u pičku matru, valjda su završili neku školu, ne ja sad ovde da pametujem za njih, bre. Reši problem, jebote, reši. Ili, znači, Washington nema fore da to uradi burazeru i to je samo njihov rekord. I čini se da će ovo da se nastavi, nastavlja se, jeli, i nastavit će da devalviraju, jeli, dolar. 2000. godine dolar je vredeo 50 centi, sada vredi negde oko 4 centa, 3 do 4, jebam nikad, ne znam. I zato, ne verujem da ovo može da stane sada. Brate, mora se vadimo, mora se zavalimo, mora se zadužimo, da ištampamo. I sad, mislim po tom nekom dokazanom činjenicom da štampanje novca za plaćanje računa, jeli, dovodi do toga da stvari poskupe, da ljudi u Americi koji rade ovde moraju da plaćaju, da budu plaćeni više, da bi mogli da priušte rad, da bi mogli da plate račune. I onda, ajde, ibe, kako da uradimo, ajde, pošaljemo ljude u ovaj poslove u negde da jeftino, u Srbiji, tamo motaju kablove, brate, jebi ga, u pelanama, bre, možda im radiš šta hoćeš, možda ih karaš kako hoćeš i tako dalje. I, ovaj, i mi samo nastavljamo dalje da kopamo rupenze, ona veća i veća, sama za sebe onako veća, ali možda veća za nas, a ne baš veća za sebe, to ne znam. I ne znam šta je gore, da štampaju više para, a da nam ne podižu, jeli, poreze, da nam podižu platu na već skupi, jeli, život jeftinog dolara, ili da ih preispitaju burazeru šta rade, bre, oni sa tim parama, bre. Gde trpaju, gde zakopavaju. Alo bre, bilioneri, majke im ga nabijem. Mi ovde, budući milioneri, koji smo kratki do petka, treba mi milion dolara, platim struju, račune. Stvarno više ne znam, ne znam više šta da pričam. I wanna be a billionaire. So fucking way. Joj, do četvrtka.